Dobar dan, želim vam leteći Beograđanin. Na pitanje jednog našeg sugrađanina zašto se ne odseli negde daleko ako mu ovde sve toliko smeta, odgovorio je: ne vredi, gde god da odem, makar i na severni pol, moram sebe da povedem. Kako pobeći od sebe, kako preskočiti jednu od najvećih prepreka u životu? Kako spakovati kofere, a ne spakovati sebe? To je pitanje na koje odgovor nemaju ni doktori ni filozofi. To je pitanje na koje će nam odgovor dati sam život. Jer kao i u životu, jedini način da nešto rešimo je da se suočimo s tim. Ako smo sami sebi najveći problem, nema vajde od izbjegavanja. Moramo da se suočimo sa sobom. Ili što reče jedan pesnik, da se pomirimo sa sobom. Haiku za danas. Uredi svoj vrt.